zapravo sam imao neku poštenu ideju da se ja uopšte ne pojavljujem 10 godina u medijima. Znači, ja sam zacrtao da će ta faza trajati 10 godina i da neće imati mene kao nekoga prepoznatljivog, nego radovi će biti prepoznatljivi. Da. I uopšte ja nemam uopšte intervju prvih 10 godina, ne postoji ništa što je. Da, sedim u galeriji kao ko je autor, kao nemam pojma. Ja sam, moram reći, sam sebi u stvari uzeo da mi to bude pseudonim, ali non stop su me tupkali po ramenu i kao, ti si talenat, talenat, talenat. To je znači bilo ono pre upisa fakulteta, pa na fakultetu, pa tako. I ja kažem, možda bi moglo ovo sa greškom da se uzme. Znači, nije talenat, nego talent. I onda kad neko pita, ali dobro, zašto baš to? Ja kažem, pa mnogo je talenata, jedan je talent.